Kako si kažem dobro sam, šta drugo reći svaki dan, možda mi samo ostaje da im tu kažem. Evo, ide. Ako im kažem kako sam, kako se stvarno osjećam, šta će mi reći, bojim se, unaprijed znam sve replike. A valjda neko shvatanje ljudi međusobno, uvažavanje tuđih prava i tuđih mišljenja, shvatanje da smo svi međusobno isti, da smo svi međusobno ljudi, da naša rasa ili izgled ili bilo šta što nas kao fizički razlikuje, da ne mora da znači da smo različiti u duši ili u nekom, možda i naše mišljenje možda bude bilo malo različito, ali kao svi smo jednaki i svi smo isti, ne treba nikog da omalažavamo u bilo koji način. Mislim da je to jedno jako izuzetno važno osjećanje, zato što mislim da ono prijateljstvo ne mogu da funkcionišu bez empatije, ne mogu brakovi da funkcionišu bez empatije, možda čak neke kompanije ne mogu da funkcionišu bez empatije. Empatija, saosećajnost, mislim da je najbolja i najvrednija ljudska osobina i nešto što nas deli od svih ostalih živih bića. Empatija najvrednija nešto, što mislim, ko čovjek. I da možemo da se stavimo u nečije cipele i da iz njihove perspektive pokušamo da vidimo nešto. Znači, bliskost, saosećajnost sa drugima, mogućnost da svoje osjećanja preneseš i da primiš. Možda bi najpreciznija definicija mog doživljaja empatije bila sledeća. Da slušamo, ali da čujemo, da gledamo i da vidimo. Čini mi se da danas imamo problem sa tim da dosta toga gledamo, a ne vidimo, izmiče nam stalno suština, izmiče nam pravi problem, izmiče nam prava lepota, sve nam nekako čini mi se izmiče, isto tako slušamo, a ne čujemo. I mislim da je to problem i odraslih i mlađih generacija. Nekako smo se otuđili, zavukli smo se u gedžete, gledamo u ekrane, čak i mi odrasli, a vi mladi pogotovo, i negde smo se izgubili, čini mi se, u tom svetu, i zaista nam ta empatija danas itekako nedostaje. Pogotovo je to potrebno u ovo današnje vreme kada se čini da je ono što prevladava, ja volim ga zovem japaizam, ja pa ja i samo ja, znate ono ja pa ja, japaizam. Ali postoji još jedna druga definicija empatije koja se meni svidela. Empatija podrazumeva i to da razumemo drugu osobu, da je prihvatimo takvu kakva jeste, sa svim njenim vrednostima pa i greškama, da ne džadžujemo, što biste vi rekli, da i to je jedna vrsta empatije. Pa naravno postoji empatija prema sebi, da se onako prigrlimo i da zavolimo sebe baš takvi kakvi smo, tako pogrešivi. Tako da mi se i ta definicija mnogo sviđa. Pa ja sam dosta skeptičan prema konceptu empatije. Jer kada se u javnom govoru fokusirate na jednu stvar, kao što je to empatija, i čujete, potrebno je biti, gajiti empatiju prema ovome, onome ili onima, dakle, vi onda automatski fokusirate se, izoštrite pažnju na samu empatiju, a sve ostale fenomene držite u mraku. U tom slučaju sama upotreba empatije postaje zapravo zloupotreba empatije. Ja želim da podsetim da je sam koncept nastao u 19. veku, iako empatos je, jel tako, grčka složenica, u osjećanje, a u daleko poznatijem obliku simpatije, kao saosećanja. Dakle, u čemu je štos? Štos je
da se ne fokusiramo na uosećanje u patnju drugoga, jer onda drugoga, jel tako, posmatramo kao nekog manje vrednog, nedostojnog, kome treba pomoći našim raskošnim emocijama, i onda ga mi zapravo ni podaštavamo. Tako da sam ja veoma skeptičan prema konceptu empatije, pre sam za simpatiju, odnosno prevedeno u jednostavniji jezik za solidarnost. Dakle, taj odnos mora biti recipročan, mora biti univerzalan, a nikako ne sme počivati na emociji u osećanja, jer onda devalviramo drugoga i hranimo se njegovim neuspehom, njegovom mrđavom situacijom, time što je manjina, potčinjen i tako dalje. Meni je empatija kad imate bilo kakvu reakciju. Mislim da je to ignorisanje i praviti se da nešto ne postoji, mislim da je to najstrašnije. I da to čoveka zaboli više nego negativna reakcija. Ono zašto bih se ja u ovom kontekstu vezala je možda ona latinska qui tacit consentire videtur. Onaj koji ćuti čini se da se slaže sa svim dobrim ili lošim. Mislim da ne treba ćutati, mislim da treba svesno i razmišljati i delovati u cilju poboljšanja odnosa među ljudima. Ne samo kroz empatiju, nego i sve ostale stvari koje svakog čoveka čine upravo ljudskim bićem. Kako ste? Ne baš dobro. Umorno, vrlo. Ja, na primjer, sebe uhvatim da kažem sebi, ja, imaš već 15 godina, nisi ništa uradila. Otprilike. Iako kao imam vremena da uradim još ne znam ni ja šta. Počela sam sebi na momente da računam vreme, kao koliko sam šta uradila. To je malo baš bolesno i to moram da sredim, ali da. Najteže je stvar zapravo suočiti se sami sa sobom. Još naravno u tinejdžerskom periodu kada ni vi ne znate. Mislim, čovjek se traži čitav život i vi ne možete očekivati da ćete vi biti kompletna osoba sa 16 godina. Nećete, niti treba da budete. Tek se istražujete, tek gradite i svoje stavove i vrednosti i to se mijenja. Imam osjećaj da uvek treba da uživam u životu i sve to, ali nekad jednostavno mi dođe da samo kao ništa ne radim i sedim kući. To je pre svega ono, uradio sam najbolje što sam mogao u tom trenutku. I u ovom trenutku dajem najbolje što mogu od sebe. I to se treba i truditi, ali to očekivanje sebe, mislim, treba shvatiti da zaista sve dolazi vežbom i da niko nije savršen i da niko iz prvog puta nije savršen uradio, uključujući ovaj intervju. Tako da zaista sve dolazi vežbom i ne treba biti strog prema sebi. Trudite se da ne budete strogi prema sebi. Samo loša organizacija. I mislim da je to samo do mene, do mog organizovanja. Ali pored toga, nešto što bi moglo da se promeni jeste pritisak. Da se ne postavljaju prevelika očekivanja za decu. Očekuju da se ponašamo kao odrasli, a tretiraju nas kao decu. Što vam fali, još ste mali. Nemate problema, samo znanje nema. Gladni smo, gladni smo. Sram vas bilo, sram vas bilo. Naprimjer, kao ti imaš 15 godina, kao što ti da se brineš oko nečega. I sad oni misle da jao, to je nama sve onako med i mlijeko. Sve ćemo mi to, imamo mi puno vremena, ne kao da mi imamo život pored škole. Sad, ja mislim da oni trebaju to da razumeju, da mi imamo život pored škole i da imamo. A jel imaju i profesori život van škole? Pa imaju, ali nekako profesori, ne kažem da njima lakše, ali. Ja svoj predmet volim, jeli, i uživam u tome što radim. I volim da se šetam po celoj učionici, ne umem ni da sedim, ni ništa. Znači, ni fizički, ni mentalno mi to ne pada teško. Nisam sada u nekom stanju onog smora, ja idem u školu, ja sad treba sam da prođe ovaj čas i tako dalje. To ne. Ali jako me nervira kada pasivno onako sedno i to treba mi vremena neke grupe da probudim. I oni jednostavno sedno i ovako. Zabavi me.
Ajde, završi, nikoga ne zanima. Smaraš, molim te nas, pusti kući. Nikoga ne zanima. Smaraš, pusti nas kući da idemo. Ajde, molim te više, prestani, ne mogu da te slušam. Smaraš. Molim te više, prestani, ne mogu da te slušam. Smaram. Samo još 5 minuta sam. Ja smaram. Si uspela, možeš još 5 minuta. Da li stvarno smaram? Samo još 5 minuta sam slušam. Smaram. Ja smaram. Vidim da ne zanime i gradivo. Imam teret, težak okladivo. Ne daju povratnu informaciju. Znam da žele tu stalnu zanimaciju. Čekaju akciju, nemaju motivaciju. Zar sam ja kriv za takvu situaciju? Nisam u stanju da budem na nastavi. Srce lupa misli lete kako da se sastavim. Da primimo njihovu prisutnost kao nešto što nama treba. A ne kao, imam čas. Ajde sad da ću samo i nešto kao kobajagi slušati, a zapravo ću samo da sedim i da budem ovo. Dosta današnje generacije je potpuno nezainteresovana za to i onda i mislim da i profesori prosto gube volju, jer kao što bi ja sad vama objašnjavao ako vi mene nećete da slušate. Pa meni najteže u životu pada letargija, znači nepodnošljiv mi je osjećaj, dakle, letargije, bezvoljnosti, nezainteresovanosti za sebe, za svet oko sebe. I to kad primetim i kod mladih ljudi, kod vas, kod učenika, teško mi pada, međutim moram da kažem da ovdje imam divne učenike i jednu fantastičnu saradnju i ne kažem da, dakle, ta saradnja svakako ima svoje uspone i padove, tako i neka naša raspoloženja i doživlja i stvarnosti svakako ima uspone i padove. Nismo svi uvek na istom energetskom nivou, zar ne? Međutim, trudimo se da tu letargiju izbacimo generalno iz života, ne samo iz našeg odnosa, nego da prosto da nastupamo sa više strasti. Uglavnom sam primetila da profesori koji su zadovoljni sobom i svojim životom, ovo sad zvuči onako, ali stvarno, koji su sobom zadovoljni su super i s učenicima. Ali sa druge strane, ni mi nismo sve videći i sve mogući. Treba zaista imati u vidu da su i naše sposobnosti zaista ograničene i da je vaspitno-obrazovni proces jedna mašinerija. Mi imamo, jel tako, razrede. Dakle, mi ne možemo uvek da se posvetimo učeniku kao neponovljivoj ličnosti, znate. Tu smo mi kao nastavnici na nekom zadatku, možda nam u nekim momentima i nije baš najjasnije, ali da idemo nekako uz te promjene koje idu iz generacije u generaciju i da pokušavamo da se razumemo. Tako da je to bitno i to je ključno razumevanje na tom generacijskom nivou i pustiti da svaka generacija kaže nešto svoje. I ne sasecati odmah u startu, ali ih na jedan fini način i lepo usmjeravati. I pomagati im da to što imaju, da iskažu, da se ne povlače, da se ne uvlače u sebe i da misle kako se ništa ne može menjati. Ja mislim da je to ključ. Može svašta da se menja. Ne znam, profesori po meni su neka najbitnija profesija. Tu su da te podignu kao čoveka, da te napravi u nešto. Ne znam, neki su prošli kroz puno toga, imali su dodira sa mnogim vrstama učenika i prosto otežavali su im posao, pa nekad neće biti najbolji u tome ili će izgubiti volju kao što svako može da izgubi volju, ali u suštini tu su kao neka vrsta roditelja koji nije roditelj, samo da izvedu na dobar put. Svakako da je porodica osnov u smislu vaspitanja, dakle da neko osnovno vaspitanje se dobija u kući, u porodici, međutim škola je tu odmah do porodice. Tu učimo svašta. Tu je interakcija mnogo življa i mnogo dinamičnija, te i empatiju možemo mnogo snažnije da razvijemo u jednom kolektivu kakav je naš, recimo, u školi. Da oni mogu da te motivišu da uradiš nešto, da oni znaju da budu dobri psiholozi, da oni mogu tebi da pokrenu ono tvoje vijuge, da ti se odvija nešto u glavi, da će ono tebe da motiviše. Kažu da smisao škole jeste da te nauči. Ali zapravo ja mislim da nije. Mislim da je smisao škole treba da bude, da te nauči kako da učiš, pošto mi kroz ceo život mi učimo. Na ono nebitno da li gradimo, učimo na određenoj nekoj situaciji da se snalazimo.
Za mene lično, mnogi profesori su me naučili kako da razmišljam za sebe i kako da se izborim. Da nemam tehnički nekog pogrešnog odgovora, pa čak i da ima, nema veze. Naravno, bitno je to pokušati i sve. Volim da gledam profesore kako vole svoj predmet, kako se užive u njega, jer prosto to meni daje želju da znam o tome i da se interesujem i da učim prosto to. Uvek nekako osnovno polazim iz svog ličnog iskustva, pošto sam i ja karlovački đak i sećam se jako dobro tog osjećaja. Sećam se sebe u tom periodu, tako da nekako uvek gledam iz tog ugla da vam prilazim. Kako sam se ja osjećala kada sam se školovala u Karlovačkoj gimnaziji, šta je meni bilo značajno, šta me onako držalo, kakvu strast sam osjećala prema nekim stvarima, nekim predmetima, nekim temama i to pokušavam da provučem i u odnosu sa učenicima. Da, ja sam dugo kao đak razmišljala koja je razlika između jednog važnog profesora koji stvarno ostavi jak utisak na svoje učenike i koji uspešno prenese znanje koje ima i onih profesora koje u stvari ne zapamtimo. I shvatila sam da je glavna razlika u tome što je onaj bitan profesor, onaj koji je zaista mnogo doprineo vašem znanju, to je onaj koji kad je bio đak pamtio je tačno gde mu zapinje dok uči i tražio rešenja za upravo ta mesta gde mu zapinje. On je dakle upamtio šta je to teško i kada drži predavanje, on na tom mestu gde će vama biti teško ume da zastane i da kaže vidim da će ovde sad da zapne, evo koje je rešenje. Empatija je za mene upravo to i u školskom životu, a i inače u životu. To je ono kada uvek pamtite svoje poteškoće i kada pamtite kako ste ih savladavali da biste mogli biti nečiji sapatnik kasnije. Jer uvek, čini mi se, nakon što prebrodimo neki problem, ukaže nam se prilika da pomognemo nekom koji je u sličnom problemu. To je da uvek pamtimo gde nam zapinje da bismo kasnije mogli pomoći nekom drugom u istoj poteškoći. Imamo još 5 minuta do kraja časa. Dovoljno za jedno odgovaranje. Ko hoće da odgovara? Došlo je vreme. Ovo je moj trenutak da se pokažem pred čitavim odeljenjem. Srećno, Matijase, ali svi znamo koga će profesor prozvati. Već je to ista priča s tobom, Ognjene. Znamo ko je glavni lik u ovoj sceni. Ivana, ajde ti! Ali profesore, pa ja sam glavni lik. A ja sam njegov prijatelj, rival. Vreme je da damo i drugima šansu. Ivana, nadam se da si učila. Naravno da jesam, profesore. Ovo će biti zanimljivo odgovaranje. Ivana, pripremi se za svoje prvo pitanje. Vrlo rado. Za početak, prizivam baticu u napadu. Samo nemoj mene da prozivaš batice. Stavljam jednu neotkrivenu kartu i završavam svoj potez. Šta misliš da je ta neotkrivena karta? Sa baticom na terenu mora da je neka trap karta. Trap karta? Pa... da, trap karta. Zar nikad nisi gledao Yu-Gi-Oh? Je to ono kad uzmeš karte pa bacaš u zid ili... Pošto si se sama javila, Ivana, izbacuje spell kartu i zaberi oblast! Šta ta karta radi? Nadam se da neću baš svaki potez morati da ti objašnjam. Profesor je upravo olakšao Ivani tako što je dozvolio da ona izabere koje će karte pitanja ostati u igri. Mada mene više zanima ta njena neotkrivena karta. A gledao sam da je pravila špijel, mada ove karte iskreno baš i nisam vidio. Otkud ti ovde? Pa ja sam ti ovde da komentarišem meč s vama da bi sama epizoda duže trajala. Izaberi jednu oblast, a ja ću sva ostala pitanja izbaciti iz igre. Mislim da ću izabrati oblast fonetika i fonologija. Postavljam svoje prvo pitanje. Dentalni konsonanti. Nabroj mi sve zubne suglasnike. Ne tako brzo, profesore. Aktiviram trap kartu, opravdanje roditelja. Kakva sad opravdanja, Ivana? Uskoro ćete saznati, profesore.
Šaljem baticu da vam preda papir. Izvolite, batice. Dragi profesore, Ivana nije mogla da prisustvuje na času kad ste ih učili o zubnim suglasnicima jer je morala da ide kod zubara. A nije mogla ni da nauči tu oblast jer su je boleli zubi. U potpisu moja mama. U redu, Ivana, onda izbacujem svoju spell kartu. Definicija glasi. Ova karta mi omogućava da ti postavim pitanje definicije na koje moraš da mi odgovoriš u svom potezu. A moje pitanje glasi, šta je fonema? Znam da si bila na času kada smo ovo radili, Ivana, ja verujem da ćeš znati odgovor. A za kraj, izbacujem jednu neotkrivenu kartu. Prizivam gazara iz kvarta u napad! Idemo, Ivana, ono naše! Koristim njegov efekat da aktiviram spell kartu puškice. Ide ga. Da vidimo. Fonema je najmanja glasovna jedinica koja razlikuje reči i njihove oblike. Ona je skup distinktivnih Izvini, bato, malo mi loš ukupis. Nećemo tako, Ivana! Aktiviram trap kartu! Sram te bilo! Ukoliko neko sa terena ne želi da ima smanjenu ocenu iz vladanja, neka ga odmah napusti. Izvini, bato, ja već imam 3, moram da idem. Dobro, profesore, ako ćemo tako, ja aktiviram kartu Pouzdani blagajnik. Pouzdani blagajnik? Šta ta karta radi? Dao je da izvuče 2 nove karte iz špila, ali Ivana će morati da preskače svoje izvlačenje naredna 2 kruga. Nadam se da je izvukla ono što želela. Otkud sad ti ovde? Pa ima nas puno na radionicama. Postavljam jednu neotkrivenu kartu i field spell kartu online nastava. Vidimo se na Zoom pozivu, profesore. Vidi, Ivana, zaista mi je jako teško u ovakvim okolnostima da ovo nastavim odgovaranje u online verziji. Ja zaista ne bih da ovaj dvoboj nastavimo online, tako da ja bih aktivirao svoju spell kartu nove mere. Šta radi karta nove mere? Jednim bacanjem novčića određuje se da li će dvoboj ostati online ili ćemo ići u školu. Bacat ćemo novčić, pa ukoliko ispadne glava, onda ćemo se vratiti na regularnu nastavu. Vidimo se nazad u učionici. Aktiviram pitanje kartu, alternacija glasova. Pitanje glasi, šta je palatalizacija? I navedi mi 3 primjera. E pa neće tako moći. Aktiviram trap kartu, pričanje na času. Wow, sad su svi na terenu. Ne čujem te, svi pričaju. Kažem, svi smo na terenu. Ivana, šta je palatalizacija i navedi mi 3 primjera. Izvinite, profesore, ne čujem vas ništa, pričaju na času. Pitao sam šta je... Hoću da čujem tišinu! Ivana, ja sam zaista razočaran jer sam mislio da si se spremila za ovo odgovaranje, a ti se koristiš tu nekim trikovima. Morat ću da aktiviram svoju spell kartu. Nemoj da se vidimo u avgustu! Šta to znači? Ovo znači da je ovo poslednji krug u kom Ivana može da popravi svoju ocenu. A pored toga, profesor može da je postavi još dodatna 2 pitanja u ovom krugu. Au, Ivana, srećno. Tvoja pitanja su alternacija glasova, akcenti i akustične osobine. Ivana, daj sebi vremena. Skoncentriši se, znaš ti to. Palatalizacija je smenjivanje zadnje nepčanih suglasnika KGH u prednje nepčane
ČŽŠ. Tako je, i navedi mi tri primjera. Vojnik vojniče, jak jači i oko oči. Bravo, bravo, bravo Ivana, ajmo sljedeće pitanje. Generacija, dugo uzlazi na pretposljednje A, razveseliti, kratko uzlazi na pretposljednje, na posljednje E, prijatelj. Kratko silazni na prijatelj, na slovo I. Tako je, tako je, tako je, ajmo, posljednje pitanje. Kako smo ono lakše zapamtili, baba? Da, baba grdi dedu, djavole živi, zašto džangrizaš? B, G, D, Đ, Ž, Z, Đ. Tako je Ivana, tako se odgovara. A bit će to jedna jaka četvorka. Opa, četvorka bre! Uspela je! Znao se. Čemu? Batice. Šta su danas ručali? Šta su danas ručali? Veliki broj učenika dolazi u školu bez doručka, bez ručka. I da li im roditelji uopšte mogu u ovo ludo vreme obezbediti topao obrok koji se sastoji od žitarica i povrća? Ništa ima na ovo? Ništa, apsolutno ništa. A što si iznervirana? Šta je bilo? Ništa, malo samo pusti me da sredim nešto, jako je hitno. Stvarno, samo moment. Dobro, što ne spustiš telefon na sekundu, normalno razgovaram. Evo, spustila sam ga, šta hoćeš sada? Pa eto, hoću da vidim kakav problem imaš i kako mogu da ti pomognem. Mama, ja stvarno ne znam šta želiš da ti kažem. Da nemam nikakvih problema, da se na telefonu apsolutno ništa trenutno bitno ne dešava. Da se svi slažu, niko se ne svađa, sve full, sve super. U školi nas ne smaraju, nemamo ništa da učimo, ili da ti kažem koje probleme imam i da na kraju ne možemo ni ti, ni ja da ih rešimo. Ali otkud znaš, možda možemo da razgovaramo i da nađemo neko rešenje. 100% sam sigurna da ne možemo, zato što smo drugačije generacije, od drugačije vreme smo odrastali, drugačije viđenje na svet imamo, a i drugačije probleme. Stvarno znam da ne možeš da mi pomogneš oko ovih problema koje imam, prosto treba da me pustiš da ih sama rešim, da odrastam i da jednostavno gradim svoj život jer nisam više dete. Vidi, ja razumem da ti više nisi dete i razumem da treba da gradiš svoj život, ali samo hoću da budem u njemu. Oni su isto ljudi koji mi i kako da kažem, ko što je nama prvi put nešto radimo i njima prvi put da budu roditelji i nema škola neka za roditelje gde, ovo ti je prvi korak, ovo ti je drugi korak i tako dalje, ako dete uradi nešto ovako ti ćeš morati ovako, to prosto ne postoji i oni rade ono što je najbolje za njih, ono što smatraju da je najbolje za nas i što je najbolje u njihove moći i samim tim treba da imamo razumevanje, mislim, jer kao pokušavaju i svako ko uopšteno pokuša i to je već ono uspeh i roditelj uopšte nije biti lako jer to nije samo jedna uloga, to je ono i da budeš i učitelj i da budeš psiholog i da budeš kuvar i da budeš taksist i da budeš sto nekih stvari i kao to stvarno treba da se poštuje. Ali opet ima i momenata kada ono, ne mogu ja ovo, ja ću sama sebe da prevaspitam, ovo ne valja ništa. Treba da razumemo da se brinu za nas, da ne treba pravimo sad scene oko toga ako nas pitaju kada ćeš kući ili gde si, da ne budemo u fazonu kao, joj šta me sad proverava, nego da imamo razumevanje da brinu i da samo jednostavno žele da znaju gde smo. Oni šta rade, u suštini rade dosta toga za našu sigurnost, kao što Ana rekla, za našu bezbednost i za generalno naše dobro, iako mi možda to nekad ne razumemo. I ona najpoznatija rečanica, bit ćeš i ti roditelj jednom dana, tako da razumet ćemo ih jednom. Ko je ovde koga rodio? Šta smatraš da otežava komunikaciju sa detetom? Malo teško pitanje, pa otežava sve. Način života, najviše. Znači, ako želiš da udovoljiš svim ljudima, na primjer u mom poslu, ako želim svim mušterijama da udovoljim, jako malo mene ostane za porodicu. Onda ja tu moram da izvagam da da nešto ostane za porodicu od mene. A najviše cenim, od malena sam ih tako učila, da budu iskreni i otvoreni. Prvo prema meni, njihovom ocu, a onda i prema ostalima. To mi je najbitnija stvar, da budu iskreni, da, kako vi kažete to, da ne muljaju. A između ostalog i činjenica da je tinejdžerima teško da se otvore. Meni je glupo da kažem koji su moji problemi i onda dolazimo do nesporazuma.
Pa ne mislim da niko neće da sasluša, hoće da saslušaju, nego samo je do toga da imam osjećaj da neću da im budem teret i da ih ne brinem svojim problemima nekim, koji se njima možda čine mali. Nemojte da krijete emocije. Samo zbunjujete ljude. Da, niko neće znati šta stvar mislite ako pokušate da se suzdržite. Mislim, ono, u redu je da plačeš nekad, u redu je da se smiješ ako ti je nešto smiješno. Ne ako si na nekom mestu u kom nije baš vreme i mesto, ali aj. Samo ne suzdržavajte emocije, sve je u redu. I možemo mnogo da više pričamo o mentalnom zdravlju i nas i njih i jednostavno odnosu kao roditelja i deteta. Dosta njih ima predrasude zato što nisu spremni na to da prošire svoja shvatanja. Da, ništa loše, samo nisu navikli na te stvari. Da, jer jednostavno njih nisu živjeli tako, da. Da. I mislim svako će nešto da promeni, ali u suštini mislim da onako kako su nas roditelji prevaspitali, ili ćemo totalno suprotno, ili ćemo zapravo na jako sličan način ako smo zadovoljni, ne znam. I kao veliki deo nas su zapravo oni, ako to ima smisla nekako. Jao, jel ja to vidim neko srculence, Jano? Mora da je neki momčić. Pa daj, ajde. Stefanje. Stefke? Mali Stefke, naš Stefke još iz vrtića. Joj. Jeste on, ali... Ček. Joj, znala sam ti ja, Jano, sine, još od vrtića da ćete vi biti zajedno. Pa pogledaj ovdje u vrtiću. Pa pogledaj kako te grli ljubi, joj. Pa daj, mama, već sam ti rekla. Ma znala sam ja da će taj Stefan biti naš budući zet. Kakav budući zet? Čemu ti pričaš? Pečenje. Kod Žike ćemo 3 praseta. 300 zvanica s naše strane. Biće kod njega 100 zvanica. Dogovorit ću se ja to. Ma već sam se ja dogovorila s njegovom mamom. Znači, maj, jun, proleće, leto, toplo, cveće. Nada, ima, ima. Stani. Ajde, prvo me saslušaj. Znači, nemoj sad, dok ti ne kažem ovo što imam, nemoj sad slučaj da si nekog sve jednom zvala. Halo? Jao, sunce, babina, jao, obradovala si baku. Baba, nisam očekivala, ja rekao ti zoveš da pitaš kako sam. Joj, što sam srećna. Ništa, ne, mama je sve pogrešno razumela, ništa. Imam ja nešto na tavanu, imam ja sve stvari, ja sam to čuvala sa babinog venčanja, sve ja imam, nemoj da kažeš majci. Ali tako sam srećna, joj, dušo moj, idem sad svima da javim i Milanu, nema Ivanu, svoje. Jolici i Barbar, jaj, svi će da umru od sreće, joj, bože. Možda je samo baba saznala, ali onako slučajno, nisam ja ništa tu. Poslao ti je poruku neki Mihajlo. A, Mihajlo, drugi iz razreda. Dušo, vidi, koliko ja znam, ti imaš samo 2 muška drugara, jedno sam ja, drugo je tvoj deda. E sad, osim ako tvoj deda nije promenio ime Mihajlo i ne ide s tobom u odeljenje, ja ne znam o kom ti to drugaru pričaš. O Mihajlu, sedimo zajedno na hemiji. Sedite zajedno? Da, i idemo zajedno busom. Ti ideš busom? Da, svakog dana u školu. Molim? Ko ti je taj Marko? Evo je opet, Marko iz odeljenja, mama. Što ti šalje srca? Ti ni ne znaš kontekst naše rečenice. Pa ne znam, kad mi ništa ne govoriš. Ne govorim ti jer uvek ovako identično reaguješ i onda pitaš Slavicu. Pa naravno, Slavica meni uvek sve kaže, kad ti nećeš. I onda ti ona svisi najsočniji mogući trač. Pa naravno. Jao bože, ti znaš Marka, Marko koji je učio, koji je bio kod nas, učili smo zajedno. Jeste, onaj sladak Marko, pa kako ste se gledali taj put, jao. Pa ne, nismo, bukvalno smo samo učili i to je to. Pa što ti šalje srce? Ti... Znaš njega, znam ga i ja, idemo 8 godina zajedno u odjeljenje. Zajedno ste! Zajedno u razred, kao što ide sa Sofijom i Marinom i Jovanom. Pa dobro, ne zanimaju mene one kad je on sa tobom. Mama, on mi je samo drug iz razreda, ništa više. Dečko iz razreda? Mama, slušaj me sada. Stefan mi je samo drug. Drug, pa svadba, nema tu.
Stefan je sad naš zet, on je član naše porodice. Znači, nema tu nikakve, sad ću ja tebi onako na tenane kako ti je to bilo i nekad, a i sad. U jednoj sceni meni dragog režisera Živojina Žike Pavlovića, koga se sećam, imao sam to zadovoljstvo da vidim i njegov lik. Uživo, majka pita sina, je li sine, zašto se ne oženiš Milicom? A sin odgovara, pa mama, Milica i ja smo prijatelji. Pobogu, kako to možeš da očekuješ od nas? A majka mu odgovara, sine, čovek se i ne ženi neprijateljem. Dakle, to je nesposobnost da u bližnjem svome prepoznamo prijatelja, u drugu, drugarici iz klupe, prijatelju s kojim idemo, jel tako, svaki dan na posao, a težimo, jel tako, za dalekim i nedostižnim idealima. Uglavnom, gubimo empatiju za ono što nam je najdraže i najbliže. Imam dosta, na primjer, devojčica u razredu koji su kao, jao, pa jel ti se on sviđa? Pa ne, samo mislim kao prija mi da imam prijatelja i da nisu sve devojčice oko mene, da čujem neke njegove priče koje ne mogu da čujem od devojčice i tako. Samo jednostavno treba malo da se isto priča više o tome da bi se shvatilo da može biti muško-žensko prijateljstvo, da ne budu zaljubljeni jedno u drugo. To je uvijek ono famozno pitanje kao zašto ste tako bliski, zašto se toliko družite, vi ste sigurno zajedno, nećete da priznate. Ne bi, mislim, niko trebao da se osuđuje za bilo šta. Isto kao što postoji jako puno osuđivanja u muškim prijateljstvima. Šta se smatra da je to gej ako rade ili da je okej, da oni ne smiju da se zagrle, da se iskreno obradu jednom drugome. Sve su to neke stvari koje opet iz tih nekih predrasuda i dalje prevladavaju u društvu, nažalost. Ne znam zašto imamo neki glupi standard da su muškarci, šta ne znam, ono, opasni ili ne znam, ja, oni su moraju da budu, ne moraju. Zašto moraju tako, mogu da brinu o sebi? Zašto je glupo lupam, tako čujem neke gluposti, jao, eto, muškarac, ne znam, banalno, stavlja labelo. I šta ima, kakve veze? Mislim kao, on samo želi da bude čist, da bude ono njegova. Ne moraju svi da budu, Bože, da, sačuvaj. Da, maže ruke, suve mu ruke, suvu kožu ima čovjek. Jako glupo, ali da, tako nekako. Mislim da je muškarcima u tim situacijama teže, zato što se pretpostavlja da ako se druže sa devojkama, da su oni ili da su gej ili da su isfeminizirani, ili kao, aha, ti se družiš sa devojkama, znači da sigurno... pa da si mekušac, da, i mislim da tu postoje ti stereotipi koji su baš, mislim, potpuno ono, ludački. I mislim da, da ako ne bi bilo tih stereotipa, imali bismo mnogo više, mnogo lepših prijateljstava. Mislim da su važna ta prijateljstva, zato što mislim da je jako važno upravo to što smo rekli, znači, ti ako se ne družiš ni sa jednim dečakom, ako družiš samo sa devojčicama, ti onda ne znaš drugu perspektivu, ti ne znaš s koje stvari oni prolaze, ti ne znaš o čemu oni pričaju, šta razmišljaju, a važno je da svi znamo perspektive ovih drugih, tako da mislim da je to veoma... Okej, Ivana. Daj znak. 1, 2, 3, i... Iza leđa, iza leđa, možda hoće da mi priča iza leđa, iza... Iza leđa, možda hoće da mi priča iza leđa, iza leđa. Iza leđa, iza leđa, možda hoće da mi priča iza leđa, iza leđa. Najbravo! Eto ti ga da. Kad se upoznaš s nekim, imaš kao standarde. I ako ne ispuniš te standarde, odmah si meta za ismijevanje, onako, fizičko nasilje i to sve. I to, ja mislim da baš nije ni prijatno, ali... Ti slušaš Nirvanu, kao odmah si cringe. Nosiš Converse, cool si. Naprimer, ja oživiš, ne znam, na Veterniku, Telepu, gde god, ne znam, to je cringe. Pa to zaista nije jednostavno. Jer smo naročito danas okruženi komentarima i mišljenjima i
sad kad imamo i sve društvene mreže i tako dalje. Tako da mislim da je važno ostati priseban, da je važno znati šta mi mislimo, šta mi osjećamo. Naravno da kad neko ima neki komentar, mi nekad možemo naći neku istinu u tome. Naravno da treba poslušati. Samo je pitanje naše discipline, koliko ćemo dozvoliti da nas to nešto pogodi i koliko ćemo znati da prepoznamo da li ima istine u tome što neko izgovara i koja je naravno namera iza toga i tako dalje. Mislim da je veoma opasno davati neke generalizovane odgovore, kao ono da treba da odbaciš prijatelja ako su pričali o tebi za leđa, ili kao ne, treba da ostaneš sa njima zato što ste razrešili. Da što u nekim situacijama to što su oni tebe ogovarali znači da su prosto, da ne misle dobro o tebi, da su prosto oni među sobom, jel da te iskorištavaju na neki način ili tako nešto, a nekad je možda stvarno bio neki nesporazum, neko treći je rekao da si ti nešto pogrešno uradila, nekada je stvarno bio nesporazum i oni shvate da su pogrešili, izvine se, onda nastavite se družite kad razređite. Tako da mislim da ne postoji neki generalni odgovor za to. Dakle, zavisi od situacije. Da. Koji bi bio najbolji pristup kada saznaš da si te mogo varati? To je sjajno pitanje. Može se iskoristiti baš ova nenasilna komunikacija. Ono što je zanimljivo zapravo kod ugovaranja, ljudi se projektuju jedni na drugi. I onda ono što vama zamjeraju, oni to zapravo zamjeraju sami u sebi. Tako da i kad čujete neko ugovaranje, treba ono pitati, ok, da li je to do mene, da li je to moje, ili zapravo to osoba projektuje sama sebe. I to treba li se zapisati kad vi sami ogovarate nekog. Da li on meni zaista smeta zbog toga, da li on takav ili ok, nešto je možda u meni što meni smeta. I kod ogovaranja, znači možete iskoristiti ovu nenasilnu komunikaciju i reći kao ok, to tvoje odgovaranje ili širenje laži mi smeta. Voljela bih ako imaš nešto da mi kažeš u lice to i onda da tako rešimo. Da. A što ako si to onda nije do vas. Znači, vi onda naprosto uradili ste i sa tom nenasilnom komunikacijom vi ste uradili ono što je do vas. Do druge osobe, kako će ona reagovati na to. I tu isto treba, znači ne treba da se osjećate krivo što vi niste uspjeli da rešite taj problem zato što ste vi uradili ono što je do vas. Znači, zauzeli ste se za sebe. U ovom periodu svi smo nesigurni i svi pokušamo da nađemo sebe i da zavolimo sebe i što je jako teško. I onda kada vidimo nekog drugog, on ima sve bolje, bolju odeću, bolju kosu, bolji osmeh, sve na njemu je bolje i onda se stvara to rivalstvo jer ne možemo da podnesemo da neko ima ono što mi nemamo. Pa postoje ljudi koji su slabe karike i onda ljudi koji su još slabije karike od tih slabih karika žele da se pokažu kao da su bolji u nečemu od drugih, kako bi se istakli da bi dobili tu neku sigurnost i podržanost od ostalih. Prioritet tinejdžerima u stvari jeste da budu prihvaćeni. To je, ja mislim, ono oko čega se sve vrti trenutno u glavi. Da budem prihvaćena u društvu, u školi, da generalno ljudi sa strane prihvate mene onako kako jesam, ali problem je što mnogi od nas u toj svoj želji za prihvatanje u stvari menjaju sebe i onda u stvari nikud ne prihvata ono što si ti zapravo, prihvata onu masku koju si ti napravio da bi tebe drugi ljudi prihvatili, jer zavisiš od toga. Mislim, ne možemo da se lažemo, svi zavisimo od toga trenutno. Šta je to što biste vi rekli osobi koja čeka prvi dan srednje škole? Prvi dan, svi su uplašeni, bukvalno svi do jednog, čak i oni koji se znaju međusobno. Biće dobro. Ja nisam još u srednjoj školi, ali ja mislim da kada svi kažu da su to kao najbolje godine detinjstva, kao... Pa, nikad teže buraz. Pa, na primjer, vi mi se često žalite na nedostatak samopouzdanja. Uvek kada o tome razgovaram sa vama, uvek pričamo o tome kako se zapravo razvija samopouzdanje i da bi bilo dobro da kroz upuštanje u različite aktivnosti, kroz korak po korak, kroz rad na nekim aktivnostima, da zapravo vidite ko ste,
šta možete, da je u redu da napravite greške, da naučite da uživate u samoj aktivnosti. To su načini na koji se, na primjer, gradi samopouzdanje. Ne samo da razmišljamo o tome šta, ko smo, šta smo, nego da krenemo da se upustimo i da vidimo kroz to upuštanje šta nam ide, šta nam ne ide, šta nam se sviđa, šta nam se ne sviđa. Okreni se, kreni kući. šalim se. Nemoj. Šalim se ovoga. I da razumem, ako se bilo ko osjeća prestravljeno činjenicom da treba da ode sutra prvi dan, prvi put u životu da ode negde u novu školu, u novo društvo, nova sredina. I ja sam se bojala, zato i razumem. I naučilo me mnogo stvari i to što sam se bojala zapravo ne gledam kao problem sada kad gledam unazad na to, više gledam kao nešto iz čega sam naučila i postala hrabrija zapravo za druge stvari. Pa, s obzirom da sam i ja sama skoro upisala prvi razred srednje, pa onda prosto samo da se opustim i svi smo tu novi, svi smo na istom nivou da kažem i svi smo zbunjeni skroz, tako da samo ono opušteno i... Ok, za prijemni ispit rekla bih samo polako, sigurno imaš više znanja nego što ti se čini. A za prvi dan škole iskoristi naredne 4 godine onako kako misliš da je najbolje za tvoju budućnost. Ovde bih rekla i ovo što uvek kažem, dobrodošli. Da ne očajava što se izgubio u hodnicima Karlovačke gimnazije. Prvi utisak sa ovom zgradom je izgubljenost. Većina učenika od treme izgubi orijentaciju ako se mi trudimo da ih sprovedemo do učionice, ali i ja sam se prvog dana isto izgubio, jedno 15 minuta sam izgubljeno tumarao hodnicima i čisto da se ne sekiraju. Izgubit će se još mnogo puta u životu, ne samo tog dana.